Ja sam ovde od 2018. godine u trenutku kad sam preuzeo dužnost direktora Toplane. Da kažem, taj jedan veliki investicioni ciklus grada i uopšte gradske toplane bio završen, odnosno izgrađena je u prethodnom periodu i energana Senjak, zamenjen je veliki deo toplovoda, izgrađena je ova upravna zgrada, tako da na samom kraju tog investicionog ciklusa ja sam preuzeo dužnost Toplane i naravno da sve to što se ulagalo godinama, možda nekih 15 godina, pre nego da ja preuzmem tu dužnost, svakako da mnogo znači. Došao sam na čelo jednog javnog preduzeća koja je u tom nekom tehničkom smislu bila potpuno na jednom zavidnom nivou, na jednom visokom nivou i što se tiče toplovoda i što se tiče podstanica i uopšte infrastrukture ovde u Energani Senjak. Naravno da je to za novog direktora jedna briga manje, međutim, to je bila jedna obaveza da se... Veliki izazov ipak. Tako je, prvo je veliki izazov voditi preduzeće koje se bavi energetikom i energetski subjekt ovde u gradu, a druga stvar je i velika obaveza, ta neka prethodna ulaganja, da se sa tim ne stane, da i Toplana kao i ostala javna preduzeća prate razvoj grada, a svi smo svedoci da se grad poslednjih godina ubrzano razvija. Tako da sve to moralo da se prati, da se nastavi sa daljim investicijama, da se nastavi sa daljim ulaganjama, da Toplana više ne bude preduzeće koje 15. oktobra krene sa grejenjem, 15. aprila završi grejnu sezonu i da to bude to, nego stvarno radimo na tom nekom kontinuiranom razvoju koji olakšava i zaposlenima u Toplani rad i olakšava naravno i korišćenje i isporuku toplotne energije i daje benefite iz godine u godinu, sve veće benefite našim kupcima, baš što se tiče kvaliteta grejenja. To je što se tiče te vaše sistemske organizacione strane. Ono što je jako bitno bilo za Pirot, a i sa aspekta ekologije, da ste počeli da gasite kotlarnice, vi ste bili razbacani na sve strane, što je takođe bilo značajno, ali je zahtevalo investicije. Tako je, to je takođe bio deo tog investicijonog ciklusa, samom izgradnjom Energane Senjak, pogašeno je 5 kotlarnica koje su bile, da kažem, u delovima grada koji su bukvalno epicentar tih naselja. Imali smo kotlarnicu Češa i pored samog Solitera, koje je, da kažem, epicentar celog Pirota. Ma sve je nekako bilo locirano tu. Imali smo Bujicu, Sud, imali smo u naselju ATP sve 100 kotlarnice, kojima, da kažem, već u ovo vreme tu i nije bilo mesto izgrađene Energana Senjak i mislim da smo jedna od retkih toplana u Srbiji koja ima jedan toplotni izvor i koja sa oboda grada, da kažem tako, greje ceo grad. To naravno ima svoje prednosti što se tiče ekologije, što se tiče zagađenja, što se tiče dislokacije i samog centra grada gde prostor tih nekih kotlarnica svakako treba biti uređen i iskorišćen na neki mnogo bolji način, ali takođe predstavlja i veliku obavezu da se sva ta oprema u Energani Senjak drži u nekom savršenom stanju, nema ni gore ni bolje, iz razloga što se odatle gleda ceo grad i što bilo kakvo ispadanje ostaje ceo grad bez grejanja, što svakako nije dobro. Ranije smo imali 5 kotlarnica, čak i kada se nešto desi, a naravno dešava se, ovo je živa stvar i živa materija, kada se nešto desi, drugačije kada ostane jedan blok zgrada bez grejanja, a drugačije kada ostane ceo grad. Tako da to jeste veliki benefit za grad, nemerljiv da tako kažem, ali je obaveza nas iz Toplane da tu opremu i funkcionisanje uopšte Energane Senjak držimo na nekom najviše nivou. Ja želim da podsjetim malo na to, jer se to nije dogodilo preko noći. I mi tek sada shvatamo koliko je to bilo bitno. Sada je Toplana od 5 došla ovde. Dakle, trebalo je novih investicija, trebalo je organizacija, trebalo je obezbediti i nove ljude i na neki način sve ono što je bilo razbacano sada da bude ovde pod, da tako kažem, vašom rukom. Tako je, nije se to desilo preko noći, to je najpre, da kažem, plan i vizija
nekih ljudi, naravno iz gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom, zatim ulaganja dosta sopstvenih sredstava i grada i toplane i na kraju krajeva ti povoljni KfW krediti sa kojima je grad i toplana sa kojima su sklopili aranžman i ne pričamo mi o nekim malim iznosima, milioni eura su u pitanju i to su krediti koji evo da kažemo ovih godina izlazimo iz njih, svi su uredno vraćeni, ostatak duga je da kažem zanemarljivo mali koji ćemo rešiti u narednih godinu dana, tako da toplana neće imati dugovanja po osnovu tih investicija više. Ti krediti su bili izuzetno povoljni. Skidote težak džak. Tako je, pa ja moram da kažem da je svih ovih godina dve rate kredita, odnosno godišnji iznos kredita koji smo vraćali 50 miliona. To naravno toplana ne bi mogla sama iz svojih izvora, tu je uvek grad pomagao i uvek grad, da kažem, davao te neke subvencije i nam olakšavao, ali dobar deo to kredita vratila je i toplana iz sopstvenih sredstava. Tako da uvek i oko tih na gradskim skupštinama, kogod je bio u sastavu odbornika, uvek je bilo u početku i nekih primetbi zašto subvencije toplani, zbog toga, zato što je to na kraju krajeva gradska oprema i po zakonu o javnoj svojini sve svoje, su svoju opremu i nekretnine po zakonu o javnoj svojini predajemo gradu, tako da je potpuno logično da grad učestvuje u tome, a na kraju krajeva mi smo dete grada ili grad je naš osnivač i on svakako mora da brine i to je jedan od bitnih razloga zašto sva naša javna preduzeća posluju dobro, pružaju usluge na jednom visokom nivou i mislim da to tako treba i dosta. Krećem postupno, s obzirom da sam nakupio dosta godina i pratio to plano od prvog dana, mogu da podsjetim na sve direktore koji su bili. Pre vas je bila velika muka stići do mazuta. To su bile pozajmice, sećam se Radovan Nikolić je bio, kako je bilo teško. Dakle, i što se energenata tiče, vi ste izašli iz te muke velike i polako, da tako kažem, koračali ka ovoj savremenoj tehnologiji. Pa znate kako, prvo svi moramo da razumemo da je toplana, naravno kao i svako drugo preduzeće, ali mislim da toplana posebno ima neku svoju specifičnost, da je potpuno zavisna od energenta, znamo da je naša cela zemlja nije baš energetski nezavisna. Toplana kao i svi mi građani i sva druga preduzeća prošli su kroz različite periode teške, kao na kraju krajeva i cela naša zemlja, i kroz ratove i kroz sankcije, kada je stvarno bilo teško obezbediti te energente, naravno uvek je država pomagala, nekada manje, nekada više. Ono što je važno da su svi ti periodi iza nas, ali evo ja... Jeste razdužili sve te dugo za mazut? Jesmo, imamo još neke dugove prema robnim rezervama koji su repovi, tako je, ali to su bili periodi kada je stvarno... Nije se moglo drugačije i toplana je vukla dosta energenata, ja mislim da je možda ukupan dug bio na visini cele grejne sezone, deo toga je vraćen, deo toga odlukom Vlade Republike Srbije i Direkcije za robne rezerve reprogramiramo, kada smo u mogućnosti počeli smo da vraćamo pre nekih 4-5 godina, da kažem, sukcesivno i redovno, međutim naišla je energetska kriza i to je ono što sam teo da vam kažem, znači u tom poslu energetike zaista svaka godina je posebna, da li je energetska kriza, da li je rat u Ukrajini, nevezano za energent, ono što je sreća u gradskoj toplani, to je da smo mi pre nekih 4-4,5 godina promenili energent, ali zadržali stari energent kao alternativu, prešli smo na komprimovani prirodni gas i dalje imamo mazut kao alternativu i u poslednjih, od kako sam ja direktor, bukvalno nije bilo godine da nije bilo trzavica. Bila je havarija na gasovodu u Bugarskoj, ako se sećate, pre par godina, kada je sve stalo, mi smo nekako premostili to da naši korisnici ne ostaje. Imali smo energetsku krizu, veliki je rast cena, da li će biti energenta, da li neće biti energenta, ali eto, mi poslednjih godina mislim da smo pokazali da smo jedno stabilno preduzeće i da što se tiče isporuke toplotne energije, stvarno korisnici mogu da se oslone na nas, nismo imali havarija nekih velikih koji bi
neki deo grada ili neki objekat ostavili bez grejanja u nekom dužem periodu. Sve što se dešavalo, rešavali smo slobodno da kažem munjevito i nadam se da će tako i da ostane. Na kraju krajeva period između dve grejne sezone nama presudan, tu su ulaganja i tu je bukvalno na kraju svake grejne sezone mi počinjemo pripremu za sledeću, da naš sistem održimo funkcionalnim, da grejnu sezonu počnemo sa što manje rizika i da je završimo bez nekakvih havarija. E sad, pomenuli ste mazut i ovaj gas, ja se ne razumijem šta je tu komprimovani. Da, komprimovani gas, a šta je ovaj gas koji se sprema, ali je to manje bitno. Šta koristite trenutno? Trenutno koristimo komprimovani prirodni gas, već unazad 4,5 godina, od januara 2020. godine, kada smo promenili energent, s tim što smo prethodni energent, odnosno mazut, koji svi znamo ekološki neprihvatljiv, težak za manipulaciju. Jer da imate to negde u ćošku? Imamo neke zalihe, za svaki slučaj. Zalihe za nekih 7-8 dana, on je operativan, u svakom trenutku možemo, što kažu mladi ljudi, na klik da promenimo energent i da krenemo na mazut. Bukvalno nam je potrebno sat i po do dva vremena, zavisnosti od spoljne temperature, i mi možemo da promenimo energent bez da se sistem ohladi i da naši korisnici to primete. Hvala Bogu, nismo imali potrebe, imali smo par vanrednih situacija kada smo bili na korak od toga da pokrenemo mazut. Pomenuo sam onu havariju u Bugarskoj, nisam pomenuo, ali to je isto jako bitno, kada smo imali akcident sa amonijakom, kada su putevi bili blokirani, kada je bilo otežano dopremanje gasa, takođe smo bili spremni da pokrenemo mazut, ali zahvaljujući, da kažem, čelnim ljudima kriznog štaba i gradonačelniku i načelniku policijske uprave. Nikad nije falilo. Nikad nije falilo, jeste sve to bilo na muku, na pozive, na da kažem, u sekund, ali nijedno trenutka nismo zakazali. Idem korak po korak. Dakle, prešli ste na gas. Tako. To je sad bila potrebna nova manipulacija, možda dodatna oprema, to zahteva i nove investicije, obučene ljude. Tako je, mi smo sa tim projektom počeli 2019. godine, da kažem, vrlo brzo nakon preuzimanja, da kažem, funkcije u gradskoj toplani. Uradili smo projekat, detaljno ispitali tržište, ispitali način na koji to funkcioniše i ja dan danas tvrdim, i to se svakako vidi, da smo doneli ispravnu odluku da krenemo taj projekat. Naši kotlovi, odnosno oprema u energani Srednjak je već bila pripremljena za gas, tako da smo imali vrlo malo ulaganja, bilo je potrebno izgraditi pretakalište, bilo je potrebno uraditi merno regulacijnu stanicu. Upravo zbog najave i stalnog iščekivanja ovog gasa, mi nismo investirali u mernu regulacijnu stanicu, nego smo išli na iznajmljivanje od dobavljača gasa, jer to, da kažem, može se tumači kao sastavni deo te opreme. I te 2020. godine izgradili sve što smo trebali da izgradimo i prebacili naše kotlove u sred grejne sezone, mislim da je bio negde 15. 16. 17. januar u piku grejne sezone. Uradili smo, da kažem, to prebacivanje, naravno da korisnici to nisu setili, koto po koto, imamo tri kotla. Je mreža mogla to da prihvati? Naravno, što se tiče mreže, tu nema nikakvih problema, što se tiče mreže, sasvim je sve jedno. To je to sve jedno. Tako je, ono što je bitno za energent, to je ovo što se nalazi ovde u energani i ta oprema, koja je delom bila pripremljena, delom smo odradili ono što treba da odradimo i počeli da koristimo komprimovani prirodni gaz, koji je dugo nakon toga bio znatno jeftiniji od mazuta, a ostalim benefitima mislim da je stvarno... Vi ste uneli još jednu novinu, ja sećam tada i snimao sam po stanovima, da su ljudi mogli da doteraju, da li će kako, ono, na dvojku, trojku, dakle, naplata po utrošku. Tako je. Naplata po utrošku je stvarno jedna potpuno realna stvar za naše korisnike i ono što svako treba da ima, ono što mi nismo uspjeli, ali nismo odustali i dalje pokušavamo, to je da kažem, edukacijama i marketinški stvarno
objasnimo ljudima koliko je to veliki benefit. Mi smo tarifni sistem uveli na način koji je tada, da kažem, bio moguća, to je da su merna mesta u samim zgradama i da za jednu zgradu imamo jedno merno mesto, a nadalje raspodela utroška se vrši po kvadraturi. To nije potpuna primjena tarifnog sistema, imamo, ajde da kažem, veliki ali nedovoljan broj zgrada gde svaki stan ima svoj kalorimetar, e onda je to puna primjena tarifnog sistema i to je onda, mogu da kažem, stvar koja je neophodna u svim našim prostorima. Ono što je potrebno, to je da se saglase većina stanara, kako se već donose odluke na skupštinama stanara. Grad je dugi niz godina subvencionisao ugradnju tih mernih uređaja i kalorimetara. Izvinite, oni mogu, evo vi sad tu ugradite, jer oni mogu, ja se sećam da smo mi reklamirali tad, odnosno išli sa nekim zaposlenima po stanovima da im oni pokažu šta kako. Jer kalorimetri sada egzistiraju po stanovima ili su centralno za zgradu? Možda laički pitam, možda grešim. U veći deo našeg Konzuma je to jednomerno mesto za celu zgradu. I kako ako ja štedim? Ako vi štedite, to štedite, štedite za celu zgradu. Ako neko rasipa za celu zgradu, i to je ono što nije dobro. Kod onih stambenih objekata gde imamo punu primjenu tarifnog sistema, gde svaki stan ima ili kalorimetar ili delitelj toplote, to je onda druga priča. Kad vi štedite, štedite za vas. Kad rasipate energiju, morate da platite, on će da plati. Ono što mi radimo i imate to u planu? Prezentujemo. Imamo svake godine u planu, međutim, ajde kažem, naš stari običaj... Uvek ima prečih stvari. Ne da ima prečih stvari, nego je najveći problem postizanje, verovali ili ne, postizanje saglasnosti u okviru stambenog objekta. A ono što mi pravimo analize, ja pravimo je svake godine, razlika između onih ljudi koji plaćaju po kalorimetru za celu zgradu i oni koji imaju svoj kalorimetar, ne u ceni grejanja, nego u iznosu računa je 30%. Tako da investicija u termoglave i u delitelje toplote se za jednu jedinu sezonu isplati ako finansiraju naši korisnici sami. Obzirom da grad subvencioniše polovinu tih troškova, mislim da je stvarno... Dobro, evo ja stanujem u Češku. Stan, lupam broj 5. I ja hoću da ugradim kalorimetar. Dobar dan, direktor, ja bih to hteo. Jer to može? Ne. Morat ćete, ako u zgradi nema kalorimetra, morat ćete da se 50% stanara saglase da cela zgrada uvede te kalorimetre. Mora postoji centralni? Centralni svakako postoji, ali 50% ljudi mora da se izjasni da hoće, onda se ti kalorimetri ugrade. Ako se postigne saglasnost da se ugrade kalorimetri i ugrade se, onaj deo stanara koji nije hteo da ugradi, on ima neke kaznene poene, zakonom propisane, i plaća više toplotne energije. A to uvek ima. Tako je. Ali se vrlo brzo, znači u svim zgradama u kojima su ti kalorimetri, delitelji toplote instalirani, bilo je uvek po jedan ili dva stana koji nisu hteli, odmah sledeće godine su i oni ljudi došli i ugradili to. Tako da je najveći problem postizanje saglasnosti stanara. Evo, u periodu smo kada se pravi budžet, ja sam razgovarao sa gradonačelnikom i sa stručnim službom, opet će se obnoviti taj fond da se subvencioniše ugradnja tih delitelja, i to je stvarno velika stvar, i ljudi koji to imaju, nijedan od njih nije rekao da je grejanje skupo. Jer razlike 30%, verovali ili ne, to baš i nije zanemarljivo. Svedoci smo da sve više gradi, ima sve više stanova. Sad meni je interes, odnosno pretpostavljate pitanje. Ranije, ja sećam, ako sam pogrešio, da smo operisali cifrom negde 3000 nešto stanova i tako dalje. U neko vreme možda, ako je bilo tako. Kakva je sad situacija? Što se tiče sadašnje situacije, mi imamo negde oko 2800-2900 korisnika, toliko računa štampamo mesečno, i tu su i poslovni prostor i stambeni prostor. Da, bilo je svojevremeno pre 10 godine oko 3000, ja moram da kažem, i to jeste činjenica, da svake godine postoji procedura za isključenje sa sistema daljinskog grejanja.
Svake godine u pauzi između dve grejne sezone imamo određeni broj zahteva, neki se reše pozitivno, neki ne, i imamo, da kažem, taj ovaj mali odliv korisnika. Naravno, imamo i priliv nove korisnike u ovim novim zgradama, ne na nivou na kome bismo mi to želeli, ali svakako ih ima, i onda ove nove objekte, kao što ste rekli, grad se gradi. Vi ostavljate pravo da svaki vlasnik odluči šta će? Pa zakonodavac je tako propisao. Do pre nekih 10 godina apsolutno nije bilo dozvoljeno isključenje sa sistema daljinskog grejanja i nije ni tehnički bilo moguće, sećam se. Ne, tehnička mogućnost svakako postoje i nije bilo dozvoljeno. Ja su nego da pogledate, vaši. Kad pogledate neki splet okolnosti, to zaista treba nekako dovesti u neku normalu. Sve te zgrade koje imaju centralno grejanje, projektovane su sa centralnim grejanjem. Svako isključenje korisnika. I kada se korisnik isključi, mi više ingerencije nad tim objektom, odnosno nad tim stanom, nemamo. Da. Da li će on stan da greje, da li neće da greje, to se svakako odražava na sve oko. Kad se jedan stan isključi, svi okolo, i levo, i desno, i iznad, i ispod, plaćat će veće račune, zato što odaju toplotu i tom stanu. Ovi investitori, ovi što grade, jer oni kad krenu kao udare temelj, dođu kod vas da se dogovaraju, imaćemo toliko i toliko, planiramo toliko i toliko. Naravno, sve te zgrade, ovaj blok zgrada koji se poslednjih 10 godina od strane nekoliko investitora izgradio u naselju Senjek, sve te zgrade su priključene na sistem daljinskog grejanja. Ja sam pokušao da nađem neku logiku da investitor plati, dobije uslove od toplane, priključi objekat na toplanu, investira u opremu. A priključak on treba plati? Tako je, i on plati priključak, i plati podstanicu, i plati kalorimetre, i sve što treba, i onda imamo jako mali broj korisnika, ali to je ono što je opšti zaključak, to je zato što je naša jedina konkurencija struja, zato što je struja, odnosno cena struje na, da kažem, nerealno niskom nivou, da ne kažem, aj sad tu neku grubu reč, socijalna kategorija, daleko toga, ali na niskom nivou. U poslednjih 10 godina pojavili su se sistemi grejanja na struju koji pružaju komfort, malo ne kao sistem daljinskog grejanja, znači možete SMS porukom da upalite kotao kad krenete s posla i da vam se stan zagreje, i to je ono što je nama konkurencija. Međutim, evo poslednja nekoliko poskupljenja struje već tu razliku malo anuliraju, i ja očekujem da ćemo u narednom periodu, budemo prešli na ovaj gas koji je znatno jeftiniji od ovoga koji trenutno koristimo, da ćemo biti u mogućnosti i mi da spustimo cene prema našim korisnicima, i da ćemo čak i biti konkurentni u odnosu na struju, i da ćemo, a što se tiče kapacitete i mreže, imamo prostora za dalje priključenje novih korisnika. Dobro, ne zaboravimo i to. Vi ste imali, ja sećam, pravno lice i fizičko lice. Ima dosta fabrika koje više ne rade, koje su isključile. Tako je. Tako da i to utiče na smanjanje broja korisnika. Pa imamo generalno, kao i u celoj Srbiji, Pirot ima odliv stanovništva, imamo već polako, možete pogledati i Tijabaru kao deo grada, znači naselje Centrala, naselje 7. juli. Uglavnom, u velikom broju stanova su to stari ljudi, penzioneri koji su svoju decu izveli na put, koji već imaju svoje živote, svoje stanove, da li u gradu, da li u zemlji, da li van grada, van zemlje. I kada ostane jedan, da kažem, od roditelja sam u nekom stanu koji je bio za život četvoročlane porodice, u stanu od 70 kvadrata, naravno da je njemu račun za grejanje u odnosu na primanje i na penziju neprihvatljiv, i tu imamo problem sa ljudima i sa isključenjem. Jer živeti u današnje vreme, da neko živi stanu od 70-80 kvadrata i da plaća sve troškove za njega, je već, da kažem, kao i na zapadu, već neprihvatljivo i veoma teško. Vi ste u tržišnoj utakmici, evo, pomenuli ste struju, ogrevno drvo i tako dalje. Kakve su kalkulacije? Vi možete da idete sa cenom do nekog iznosa, ispod tog ne možete, s obzirom na troškove proizvodnje, da tako kažem, koje imate. Tako da, gde ste u ovom trenutku što se cene tiče, i ukoliko taj gas istorijski konačno dođe, šta ću ja kao korisnik vaš
dobiti od toga? Pa ja prvo moram da kažem da mi jesmo preduzeće koje je potpuno komercijalno posluje i da kažem, kao što ste vi rekli, stvari da smo na tržištu. To ću vas pitati na kraju. Međutim, imamo mi svoje, da kažem, krovne zakone i mi smo, da kažem, energetika kao delatnost, za razliku od drugih preduzeća, u gradu koje mogu sama da daju predlog cena i da u razgovoru s osnivačem i naravno kroz organe Skupštine grada, gradskog veća, usvoje te cene, mi imamo propisanu metodologiju koju je propisala Vlada Republike Srbije kroz Ministarstvo energetike koje moramo da se pridržamo. I mi smo obavezi svake godine da formiramo cenu i mi je formiramo. Imate limitirano? Imamo, to je čitava nauka, čitava metodologija, šta se uzima u varijem. Institucija na nivou republičkog toplana. Udruženje toplana. Udruženje toplana. I ta metodologija tačno propisuje koje troškovi mogu da uđu u varijabilni deo, koji u fiksni deo, šta se radi kad se naplaćuje po kvadratu, odnosno paušalno. Mi to trudimo da poštujemo, nekad osnivač izađe u susret, nekada ne. Naravno, osnivač je taj koji vodi, da kažem, sva ta javna preduzeća i kroji neku politiku grada i smer u kojem će se kretati grad, tako da mi to moramo da poštujemo. Što se tiče cena, ja mislim da jedino možda struja, i to nisam siguran, mislim da smo već tu negde grejanje na struju i grejanje na gradskom toplanu, da kažem da su konkurenti, već se tu približavamo. Ono što će doneti priključenje na gaz, donet će znatno nižu cenu energenta koju na, u našoj strukturi troškova čini ogroman deo i to će nam dati priliku da mi prema našim korisnicima smanjimo cenu onoliko koliko bude u tom trenutku moguće, ili da me posle neko ne drži za reč ako dođe do nekog poremeća i cena gasa nastavi da raste, to će doprinjeti da mi cene zadržimo na ovom nivou. Uglavnom, mi sad u odnosu na prošlu godinu plaćamo gas skuplje. Da. Kad ste, recimo, na nekom skupu, kolege, Kragujevac, Niš, Beograd, bla, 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 i kada razgovarate, gde je Pirot tu kad je u pitanju cena? Mislite cenu prema korisnicima? Tako je. Pa naše cene prema korisnicima su u principu negde na sredini, možda čak i u boljoj polovini. Postoje to plane koje različite su metodologije, neki naplaćaju po instalisanoj snazi, neki po kvadratu, neki i po kvadratu i po tarifi kao što i mi naplaćujemo, ali naše cene kilovata su znatno jeftinije, fiksni deo nam je možda tu negde u sredini, ali u odnosu na druge gradove, mislim da smo jedni od boljih. I što se tiče cena prema korisnicima, i što se tiče poslovanja, i što se tiče uopšte, da kažem, nekog stanja toplana. E sad mi kažete koje su cene? Prema našim korisnicima? Da. Cena po kilovatu, mislim sad pravimo program, možda je malo neumesno pričati o cenama, mi smo se obratili osnivaču, verovatno... Ne, samo one objektivne stvari, račun koji stigne do mene. Račun koji stigne do vas je od 1100 do 1300 dinara godišnje po kvadratu, znači za nekih 60 kvadrata grejanje je negde od 65 do 70 hiljada, pričamo o proseku na nivou grada za ljude koji imaju svoj lični kalorimetar. Zone druge 30% skuplji, znači negde oko 1300-1400 dinara po kvadratu godišnje. I to je prosek na nivou zgrada. Naravno da imamo starije zgrade gde loši instalacija, gde loši razvod koji dosta više troše, koji su energetski neefikasni, s druge strane imamo zgrade koje su izolovane, koji su energetski efikasni, koji imaju znatno manju potrošnju, ali kad govorimo o proseku, to su te vrednosti koje sam vam rekao. Najbolji primer su zgrade u Češlju, pošto su sve identične, skoro pa identične, u isto vreme rađene, imate onu zgradu koja je preko konkursa gradske uprave uradila izolaciju. Ali nisu energetski. Kako nisu? Nisu građene. One su isto građene, znači ceo taj potez od hotela prema svojim... Nemoju ono toplotnu izolaciju. Ima jedna zgrada koja je to uradila po konkursu, možete pogledati podatke koliko je mikro potrošnje. Kako ne? Razlike su drastične. Puno znači i prozori, puno znači i izolacija, a najviše znači taj kalorimetar. Kada odete na vikendu,
selo ili negde na putovanje, zatvorite radijator i vi u tom trenutku tih par dana ne plaćate ništa. To puno znači. A svako od nas bar dva dana mesečno nije kod kuće, što zbog slava, proslava, odlaska u selo na vikendicu, tako da to puno znači. Da bi mogli da radite, vi morate naplatiti. Kako ide naplata? Što se tiče naplate, ja moram da kažem da sam zadovoljan. Mi u Toplani se stvarno trudimo da potpuno smo svesni da su naši računi dosta veći od računa vodovoda i od računa komunalca i da kažem ostali komunalija koje građani plaćaju i stvarno se trudimo da stalno nalazimo neke načine da olakšamo. Imamo, da vas podsjetim samo, imamo za one koji mogu i koji žele to da koriste za svako avansno plaćanje, imamo 5% popusta, koja možda ne zvuči tako, ali u principu to je kada se skupi na godišnjem nivou, uopšte nije mali popust. Za one koji ne mogu baš redovno da plaćaju, komu su računi u zimskom periodu veći, pravimo reprograme na 3, 6, 12 meseci, bez kamate, bez ičega, i stvarno se trudimo da olakšamo i možda to da kažem, uzrok dobre naplate, da kažem, ja stvarno smatram da je naplata u Toplani dobra. Naravno, uvek ima izuzetak. Vodovod je, Zoran Nikolić se hvali, uvek negde 90 nešto. Tako je, tu smo i mi negde, čak i preko 90%. Ja, svake godine naplatimo. Jesu, i mi svake godine naplatimo neka stara dugovanja, nešto zaostane iz ove godine i, ajde da kažem, naši ljudi su disciplinovani što se tiče komunalija. Naravno, uvek ima izuzetaka, uvek ima nekih dugovanja, onda moramo da reagujemo drugačije. Takođe postoji kategorija energetski ugroženog kupca, ljudi sa malim primanjima. Eto, to je kategorija koju određuje gradska uprava, postoji socijalni, da kažem, samo nadležni organi koji donose rešenje energetskom ugroženom kupcu. Sad ne bi do tančine, nisam totalno upoznat sa procedurom, ali se stavlja u odnos broj članova domaćinstva, primanja i kvadratura stana i oni dobijaju određeni popust na struju, na cenu grejanja i tako dalje. Mi svake godine dobijemo rešenje, spisak tih korisnika i naravno da... Još dva pitanja, razgovaramo već 33 minuta. Uvek vas pitam, ja želim u ulici Dimitrija Tucovića, ajde kad ćete da krenete u ulici? Za sada ste u zgradama, koliko vidim. Dobro, imamo dosta i kuća, ono što ja mogu da kažem da su ti neki naši dometi trenutno do ulice Kozaračke, tamo kod benzinske pumpe, na tom kraju, da smo do ulice 7. juli, što se tiče Tijabare, tamo do Kozaračke i mi svakako imamo plan da se širimo, ali moramo jednostavno da sačekamo ta neka možda i srećnija vremena, jer, kažem, dok god je struja ovako jeftina, izgradnja toplovoda nije mala stvar, izgradnja toplovoda je jako skupa i mora da ima svoju neku ekonomsku računicu. Za sada ono što su naše investicije skoncentrisane, to je na ovaj deo grada koji se trenutno razvio, to je naselje Senjak, možda tamo prema Kozaračku i to se trudimo da pratimo. E bi to bilo ako bi bilo učešće, kao recimo što kad vodovod prolazi negde, učešće parapola ili ne znam kako, sa privatnim kućama. Što se tiče... Kako je koncept tu, a kad bude? Koncept što se tiče Toplane, ja mogu da pričam o trenutnim propisima i procedurama, znači mi možemo da uradimo toplovod, glavni toplovod i da ostavimo mesta za priključke, a priključni toplovod je, znači, od tog glavnog toplovoda do neke prostorije gde će biti izmenjivač toplote, postavice, nešto, to je na teret korisnika. Na kraju, ovo što je sad najaktuelnije, vidimo po gradu svuda se kopa cevi sa strane, gasovac stiže. U kojoj fazi ja razmišljam, tražim nekog sagovornika ko da mi priča o tome, u kojoj fazi, dokle su stigli, pa ću evo da vidim, da iskoristim vas, da li Bojan Pešić ili vi, kako je situacija što se tiče izgradnje gasovoda u Pirotu? Ja mogu da kažem ono sa čime sam ja upoznat i šta pouzdano znam, sad da li će to vama biti dovoljno, da li ste to već znali ili ne, ja ne znam. Ono što je činjenica, to je da je prva faza u izgradnje tog gasovoda u jeku, da smo u prvoj fazi
se nalazi gradska, priključenje gradske toplane i industrijske zone, odnosno Tigar Tiresa. Nema mnogo iskustva sa tim radovima, ali onoliko koliko znam i koliko vidim, mislim da stvarno dobrom dinamikom napreduju. Što se tiče toplane, ono što mi volimo da kažemo, cev je već ušlo u toplanu, ono što nas očekuje u narednom periodu, to je betoniranje placa iza energane i postavljanje mjerno-regulacione stanice, što je obaveza izvođača radova i to očekujemo možda već i do nove godine da se desi, a paralelno sa tim imamo obavezu da uradimo naš neki interni gasovod od naše gasne instalacije do toj mjerne regulacione stanice, to je nekih 40 metara i mi smo trenutno u fazi dobijanja građevinske dozvole, čim to bude, raspisat ćemo javnu nabavku i ja očekujem i nadam se da ćemo sad paralelno sa instaliranje mjerno regulacione stanice i taj deo završiti, mi ćemo biti potpuno spremni. Ono što nas očekuje, što je i meni nepoznanica, radimo na tome da savladamo sve te procedure, to je dalje papirologija oko priključenja na gasovod, ugovori sa Srbijagasom i sva ostala papirologija. Ne, mene tehnička strana interesuje. Tehnička strana, ja očekujem da će biti gotova nakon nove godine. Kada će gas kroz taj gasovod biti pušten? Samo još ovo mi pojasnite. Ovo se kopa do Tigar Tiresa. Tako. Da li će se kopati do drugih? Da, to je druga faza i sve to ima u programu gasifikacije grada, onda ide i druga faza. Sad ne držite me za reč, da je rok izgradnje gasovoda kroz grad 3-4 godina. Ove postojeće cevi koje imate vodove? Toplana. Aha. Te postojeće cevi su u funkciji, kroz te cevi prolazi topla voda i tako mi grejemo ljudi. Kažem, znači, gas kroz njih ne može? Ne, gas kroz njih ne može, ono što može, to je kada se toplana bude priključila na taj gasovod, što se tiče korisnika ništa se ne menja, što se tiče opreme toplane, od energane Senjak pa nadalje ništa se ne menja, sve ostaje isto, bukvalno nećete ni znati na što se grejete. Upravo to. Da. Dobro, hvala vam lepo. Uvijek ima još pitanja, uvijek ćemo kad stignu neko pitanje servisno da vam se javimo. Hvala za ovaj razgovor, nadam se da vas nisam iznenadio dubinom ovog razgovora, ali sam hteo da konačno ljudi znaju kakva je kompletna tehnologija, pa neka slušaju. Hvala vam. Hvala vam.